Da li se sećate poštara Filipa Filipovića? Pre godinu dana bili smo u Kuršumlijskoj banji. Za njega je to bio samo još jedan običan dan na poslu, a mi smo posle tog snimanja i te emisije počeli malo drugačije da gledamo na život ljudi u ovom kraju. Nekad te reke, potoci nabujaju, putevi se ne vide, nekad ne vidiš gde zgaziš. Šuma je to. O, Filipe. Dobar dan. Godinu dana, a? Godinu dana. Nisi mi se promenio. Ništa. Malo sam mlađi možda. Ali se nešto promenilo? Vidjet ćemo zajedno za koji sat. Ali ako obećaš da neće biti kao prošli put. Nadam se da će da bude lakše. Prošli put kad smo bili u Kuršumlijskoj banji bilo je snega i temperatura je tog dana bila 19 stepeni ispod nule. Pešačili smo 3,5 sata do prve kuće da odnesemo poštu i da vidimo kako ljudi žive u ovim krajima. Zato sam i pitao da li će biti lakše. Aha. Istero si ga napolje, a? Jes, vreme je dozvolilo to. Svi te se sećaju kako si bio mokar do pasa. Farmericama si išao, sad imaš... Dobro, jakne ista, samo si znači pantalone promenio. Posle godinu dana, jedino vreme se možda ovde promenilo. Šta ćemo da radimo danas? Da nastavimo gde smo stali prošle godine. Jer smo imali ambiciju... Odnosno, pretačno godinu dana. Imali smo ambiciju da obiđemo više domaćinstava. Više domaćinstava, ali nije bilo moguće. Da bi imali jednu jasniju sliku ovog kraja. Vreme nam tad nije to dozvolilo. Na svu sreću i hvala Bogu danas jeste. Prošle godine čuli smo i kako se meštani nadaju da će Kuršumlijska banja početi da radi i da će naći posao. Ali kao što je Filip rekao, samo se vreme promenilo. Motorom ili kako ćeš, šta ćeš ti? Ti sad motor možda koristiš? Ja ću motorom, a za vas vidjet ćemo. Šta znači vidjet ćemo? Potrudit ćemo se da obezbedimo i za vas motor. Da ja vozim motor? Da probamo. Da brže stignemo. Da brže stignemo. Hajde dok nas još, nas opet mrak ne uhvati pa da ne bude gde smo pošli. Idem. Gde moj motor? U banji. Naći ćemo. Dakle, sad imamo tražimo motor. Ej bre, Filip, ajmo. Idemo. Već sada naslućujem novu avanturu. Na motorima ćemo sigurno uspeti da obiđemo više ljudi. Nema sumnje da ćemo se voziti po brdima. Ovde je priroda izuzetno lepa, a kakvi su putevi, to ćemo videti. Plan je da obiđemo 4 sela, da Filip uruči poštu i penzije kome treba, a mi ćemo videti kako se ovde živi. Čuo sam da si dobio nagradu. A? Jesam. Što si tako zastao? Jesam. Pa, iz tog razloga, tu nagradu koju sam dobio, ovi ljudi ovde su je više zaslužili nego ja. Jer je to nagrada za pomoć i razvoj nerazvijenih područja. Ova konkretna nagrada sigurno ide u prave ruke. Ne znam da li ima potrebe uopšte da kažem, ali Filipu Filipoviću. Hvala vam što ste mi omogućili da budem deo jedne priče koja traje 12 godina, a nadam se da će da traje onoliko dugo koliko svako od nas bude bio čovjek. U našoj emisiji mnogi su videli u kakvim uslovima radi poštar Filip Filipović. Bilo je i onih koji su govorili da će mu kupiti ski sanke, da može lakše i brže da se probije po snegu, ali do sada ništa od tih obećanja. Zato nam je posebno draga ova nagrada koja pokazuje da postoje i ljudi koji znaju da cene dobre ljude. Dolazimo do porodice Spasović, da uručimo poštu i da pokušamo da tebi obezbedimo motor. Znači kod njih? Kod njih. Ali ja treba da pregovaram ili... Poštar zvoni dva puta. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Dobro je. Dalibor? Ja sam Čikadule. Kako ste Čikadule? Dobro je.
Ovo je naš Fić, jel? Pa da. Imamo poštu za vas. Pa ovako druženim snagama da... Imamo dve pošte. jednu pošiljku i jednu molbu. Da, jednu molbu. Ali prvo da završimo... A evo prvo da je pošta. Pošiljka. To je za vas. Potpisat ćete mi. Ovde, izvolite. Hvala puno. Može sad molba? Može. Čekaj, Dule Fića me vodi negde po nekim vrletima. I on ima motor. A ja kažu da neću moći ni automobilom, niti bilo kako drugačije, pa... Jel mogu da uzem vaš motor? Auto peške najbolje. A da ne idem peški ili da se ne vozimo na ovom jednom? Može, salim se, može, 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 nije problem. Vratit ćemo sutra ovo vreme. Može. Sutra, prestra. Završite posao. Da, da završim. Nadamo se da ćemo da sutra završiti. Jeste, nije problem. Hvala vam, čekaj, gledaj. Ovo kao u kamionđijama, kad pa je ja ne krećem. Kad ostanu i bez kamiona i bez svega. Ajmo. Aha. Pa dao si mi ispravo. Ovo je tvoj palč. Filip ima mi ideju, aj kreći. Znam. Idemo u Dabinovac, selo u blizini administrativne linije sa Kosovom i Metohijom. Filip kaže da nam je potrebno sigurno 45 minuta vožnje, a možda i pun sat do porodice Đorđević. Uzbrdica je takva da skoro sve vreme vozimo u prvoj brzini. Retki su momenti kada pence prebacimo u drugu, a treću kao da nema. Za vožnju motorom po ovako suvom vremenu put i nije tako loš, ali čim padne kiša ili sneg, ne znam kako se ovde prolazi. Prema podacima iz poslednjeg popisa, u Dabinovcu živi oko 50 stanovnika. Dugo se vozimo, ali do sada još nismo naišli na neko domaćinstvo. Samo put, šuma i nebo. Evo, stigli smo u selo Dabinovac, porodice Đorđević. Čujem ja ništa. Dobar dan. Ne, Boga mi ništa ne čujem. Evo imam slušalicu, ali džabe, ne čujem ništa. Dobar dan, kako ste? Ti su voštare. Ja. Kako ste? Dobar dan. Zdravo. Dalibor. Kako ste? A ovo nikako, Boga me ostarao, propao. Nikako, ne mogu nikud. Izdale me oči, izdale me uši, imao sam aparat za uši, pa me nešto ima jedno mjesec dana, sve pomanje, manje, i sad ne radim. Ne znam gde da ga opravim, šta da radim, jebem u majku. Ostarala se ja i baba čorava i ja čorava. Jedini Zoran što on... I stoku, i da mu radi, i da ide u grad, i sve na njega. Zoki je njihov sin. Ovo je čovek na kog je sve palo. Dobar dan, Zoki. Poštovanje, Zoki. Zdravo, ljudi. Kako je? Evo, dobro. Bolje mi vas zapitamo kako je, a? Pa, evo vidiš, pogledaj.
Pa i ja sam se Boga mi ubrasnjavio. Ti si se baš ubrasnjavio. E, pa vidiš, od jutra ne slazim sa traktora. Šta? Inače, a setva neka, neka je prolećna setva. Malo smo zakasnili, ali nema kiša. Nema Nikad nije kasno. Sutra će. Aha, to mi mislimo da će, vidjet ćemo. Je li nego... bilo dobro da padne ili ne bi? Boga mi, trebalo bi. Ne bi bila prašina. Ali onda ne bi vi izašli. Ne bi. Ne bi. Ne bi. Da je blato, ne bi mogli. Ne bi sigurno. Ne bi. Tako. Kako vi izlazite kada padne kiša? A vidiš, niva. Niva, samo niva. Lanci. Tere. Tako. Hajde idemo, pijemo kafu. Kažeš da ne pričamo muci, da pijemo kafu. Idemo da pijemo kafu. Hoćemo slatku. Da ne po volji. Nemoj, neka, neka, neka. Ja. Nemoj, vidi kakvi sam, brate. Ajmo, šta imamo. Zoran je sa porodicom došao u ovu kuću 1999. godine, preciznije 19. juna, kada više nije mogao da ostane u svojoj kući u selu Lauša, blizu Podujeva. Koliko ste se vi zapravo udaljili od svog sela? Pa, udaljio sam se možda vazdušnom linijom 3-3,5 km, ovako 5 km. Znači za sat vremena... Sat vremena normalnog hoda, znači mogao bi da stignem gdje sam živio. Lauša je prvo selo preko administrativne linije i tamo je porodica Đorđević imala, kako Zoran kaže, idealan život. On, supruga i otac su bili zaposleni. Majka mu je brinula o lepoj i velikoj kući i deci. A onda su morali sve da napusti. Došli su ovde kod rođaka i ostali. I kakav je život? Nikakav. Nije život, ovo je samo preživljavanje, znači. Nije život, vidiš i sam. Dok si dolazio, kako si došao, koliko ti je trebalo da pređeš 20 km? Pa jedno 45 minuta, može svaki sat vremena. Po idealnim uslovima vremenskim. A možeš da zamisliš zimi. Kad moraš na nivu da staviš sva četiri lanca, uspori hod, blokadu i šta ti Bog da. Iako se bave poljoprivredom, Đorđevići nemaju ni zrno svoje zemlje. Žive u kući koja nije njihova i sve manje imaju nade da će se nešto promeniti. Sad, logično pitanje je bilo, čemu se nadate? Ne znam, ničem. Nema neka perspektiva, ovo vidite sami, slepo crevo, kraj sveta. Nema dalje. Tamo ne možemo. Ne smemo, ovde nema posla. Videli ste Kuršumlijsku banju, ni kuće, ne znam da li ste kuće sreli. Pa nismo sad, prošli put kada smo bili, napali su nas sad, nisu ni kuće. Ali nema više jer nemaju šta da jedu. Vidite sami, pogledajte. Da. Gledaj dim, pale, ništa. Ko pale? Šiptari. To je svakodnevno znači. Evo, gore vidite sami, sad garantujem gori 10 hektara šume. A što to rade? Pa rade da kasnije imaju čist teren i dođu i izvlače drva. Stalno im vojska pleni traktore i vojskoj policiji. Pozdravljamo se sa Zoranom i njegovim roditeljima i krećemo ka Vrelu. To je sledeće selo koje Filip treba da odnese poštu. Kao što oni ne znaju šta je u koverti dok je ne otvore, tako ni mi ne znamo kakva nas priča čeka dok ne stignemo. A ne znamo ni kakav je put pred nama, zato krećemo jer se ovde od sela do sela dugo vozi, a brzo će nam. Prvo se spuštamo, vraćamo se do Kuršumlijske banje, pa onda na drugu stranu ponovo uzbrdo. Na putu do Vrela nailazimo na nekoliko kuća. Većina je napuštena, ali desi se da nam iz dvorišta neko mahne. Pre svega da pozdravi poštara i da vidi ima li neko pismo. Sunce nas opominje da će uskoro mrak, ali tako je kako je. Brže ne može po ovim putevima. U Vrelu pismo treba da primi porodica koja se iz grada vratila da živi na selu. Za razliku od Zorana i njegove porodice, oni su izabrali gde će da žive, daleko od grada i kuće do koje se dolazi lošim. Radmila je čula zvuk motora i dočekuje nas u dvorištu.
Dobar dan. Ili dobro večer. Ili dobro večer. Sve jedno. Kako ste? Dobro, vi? Poštovanje. Drago mi je. Dobro došli. Jeste li dobro? Jes, dobro je. Vi? Evo, pre mraka, jedva. Kako ste doputovali? Pa dobro. Potrudili smo se. Jeste se trudili. Yes. Pa nije lako baš. Pa nije. Pa dobro. Kad čovjek ima valju, ništa nije daleko. Radmila i njen suprug Radomir pre godinu i po dana obilazili su bolnice. Radmila imala dve operacije, Radomir jednu. I pored svega toga, oni su došli na selo gde nema ni doktora, ni ambulante, niti bi hitna pomoć mogla da im pomogne kada padne sneg. Proveli su ovde celu zimu. Vi ste se vratili iz Beograda da živite ovde. Ovde. Pre 20 godina. Ja 25. Pre 25 godina, da. Jeste se pokajali? Ne, nikad. Nikad? I opet kad bi bilo, opet bi se vratila. Stvarno? Majke mi. Koje su prednosti? Ajde da čujemo mi iz grada. Pa da vam kažem, prednosti, mir, tišina, priroda, širina. Pa nema uka, nema buka, nema ništa. Vazduh, lepota, pa vi gledate ovo drveće, ovo cveće, jedno tamo procitalo voće. Pa onda čuvamo malo, ranije smo imali kravu, sad ne, kozice. Pa to je lepota. Ja s njima kao sa decom. To je moje uživanje, to je moj život. Da je selo život, shvatio sam kada sam Predragu postavio pitanje. Predraže, vas još ništa nisam pitao. Pitajte. Kako vi živite? Pa eto, sada bez posla. Na Juriši kao posteče, pa nije fabrika posteče, pa jeste. 41 godinu radi staž, imam beneficiju. Nisam u penziju, niti ništa. 51 godinu imam, ne može ni penzija. Bolje mi je ovde nego tamo. Predrag ovde radi, ima šta da jede, ima gde da živi. A šta bi bez posla bio u gradu? Znači, selo vas je spasilo? Selo, ništa drugo. Da nije sela, šta bi radio tamo? Na ulicu da prosiš. Hadi, majca, hadi. Hadi, sreću, hadi. Na Jamajci veruju da nikada nećeš biti gladan ako imaš dve koze. Zato se tamo često na ulicama gradova mogu vidjeti ljudi koji vode koze sa sobom, a kažu također da je svako ko ima više od dve koze bogat. Ako je tako, Radmila i Radomir su bogati. A čak i ako u to ne verujemo, pa valjda verujemo svojim očima, ušima i osmehu na kraju dana. Nas je mrak ipak uhvatio i sada moramo pažljivo da se spustimo niz brdo. Posle prospavane noći i mnogo napuštenih kuća pored kojih smo prošli, pojavila su se i neka pitanja. Možda je sve moralo da bude ovako kao što nam je sad. Možda ništa nismo mogli da uradimo drugačije. Možda sva sela, a pogotovo ova u Kuršumli, moraju da se ugase i da nestanu. Šta drugo može da se dogodi kada se čuju ovi podaci? Ljubiša Bradić, šef mesne kancelarije, čita nam prošlost, sadašnjost, ali i budućnost. U srećno vreme, na ovim prostorima koje pokriva mesna kancelarija, bilo je dosta rođenja. Recimo da je 1952. godine izvršen 101 upis u knjigu rođenih. 1953. godine ovdje je bilo 142 rođenih. 53. 142 rođenih. 1954. 138 upisani u matične knjige rođenih. A danas? Sada su druga vremena, tako da 2017. je bilo 6 upisa, a 2018. jedan upis u knjigu rođenih. Istina zna da pokvari raspoloženje, pogotovo kad nam se ne dopada. A vreme ovde u Kuršumli zna da pokvari planove.
Vetar se danas razduvao, temperatura je pala za desetak stepeni i previše je hladno za vožnju motora. Dobar dan, dedo. Dobar dan. Mi ponovo kod vas. Opet. Dobro. Vraćamo motor. Jeste, odlično je poslužio, nego evo i šlem da vam vratim, malo su me zezali što imam ovakav šlem, kaže, nostopni nešto, smešao sam izgleda. I ja, ovaj, jednu sad, nešto lupka u motoru, kočice ne rade i mislim da će još jedan dan, dva da vas služi. Neće više. Sitnice, samo kočnice. tako da ne bude da nismo što rekli, da ne krete ovaj, negdje u neku avanturu, a da ne znam. Če popraviti nešto, malo nije, lupka nije, i... Nije problem. On uglavnom služi za selo tu. Da, pa dobro, nas i mene poslužio lično. Na neke bolje puteve i ne ide. Jedino što su mi kočnice falile par puta. Dobro, dobro. Tako je, znate. Eto, prijavio sam sve, mislim da je to to. I to dobro. Šalim se, naravno, na dule. Hvala vam, hvala vam puno. Hvala i vama na poseti. Hvala, vidimo se. Ljuša je jedno od najvećih sela po površini u našoj zemlji i veoma razuđeno. I sad, na koju god stranu da pogledamo, nećemo pogrešiti ako kažemo to je Ljuša. Dobar dan, kako ste? Dobar dan, Filipe. Poštar, dobar dan. Alibor, nisam poštar. Ovo bi se rekao poštar. Ko je domaćin? Našem poštaru. Ja sam. Glavni domaćin. Seda glava, a? Dobar dan. Majsteri. Dobar dan. Kako ste? To mi je supruga. Hvala. Supruga. Dobar dan. Evo mi došli kod vas. Ovo mi je majka. Baš nam je drago da je jedna takva emisija upravo na pravo mesto. Jel' tako? Ovo je naša. Svaka vam čast da se zahvalimo u ime možda ovog sela Ljuše, zato što ste jedina radio televizija Srbije koja je prikazala i pustila neku emisiju ovakvog tipa. Da se neko seti i onog dela Srbije gde se rodio onaj Kosančić Ivan, Toplica Milan. Dela koji je zaista malo zapušten, a mnogo vredio. Posle i više nego srdačne dobrodošlice kod porodice Radosavljević, dok je Filip delio poštu, mi smo razmišljali da li su komšije došle zbog poštara ili zbog televizije, ali pogrešili smo. Kod nas je non stop uvek puno dvorište. Svakog dana, sad smo skupili svi, ali svi ovi ljudi dolaze isto. Svaki dan, stalno. Mislim, kafica, rekica, ko šta pije, razgovor, popričao, malo je svaki svoj posao. I tako prođe dan, lepo. Ovde smo, mislim, ovde im je centar. Jeste centar sela. Šta je Ljuša danas, a šta je Ljuša bila nekad? Nekad je Ljuša bila, pa i sad je veliko selo površinski, a onda je bila i sa ljudima. Škola je ovde bila, ja ovde sam išao u ovoj školi, da. Četvrti razred, četvrtog u banju pešice svaki dan. Bilo nas je 64. Moja generacija, 59. godine. To je sad stvarno teško zamisliti. Sad evo nema ni... Sad svi ovako da se okupimo, a? Nema. Ne znam, nema, da bili starih i mladih 60. Celo selo nema. A je bilo nekad puta ovde u Ljuši? Evo lajok. To se nije promenilo? To se nije mrdnulo baš. Nikad bez puta smo ti bili, da te Bog sačuva. 90 godina ima najstarija stanovnica Ljuša. Čuli smo šta kaže o putu. Međutim, situacija se u poslednjih godinu dana malo promenila. Prošle godine u ovo vreme bio je sneg, ali nije bilo puta i mi smo brojali jednu krivinu, drugu krivinu i kada ćemo stići do neke kuće. Danas nema snega, ali evo, ima nekakvog puta. Slučajno ili ne, ovaj pravac je probijen posle naše emisije. Šta će biti ako se ljudi isele, kada stari poumiru? Mislimo da je to neka daleka budućnost. Došli smo u šatru, u ovim kućama niko više ne živi. Nekada su u šatri bile dve škole. To dovoljno govori o broju dece koja su odrastala ovde. U ovom selu 1948. godine bilo je 505 ljudi. Na samo 500 metara od ovih kuća živi Ivan Radojičić sa svojom suprugom, majkom i četvoro dece. Na vratima nas dočekuje najmlađa Milica. Ivane, kako živite? Pa dobro živim. Dobro. Ne žalite se? Pa ne žalimo, šta da se žalim. Radimo i
Šta radite? Pa stoku najviše. Imamo oko 100 ovaca i 600 govedi. Pomalo u šumu i... Drva? Drva. Kažu mi sve što vidiš da je ovde obrađeno, to je Ivan uradio. Ja obrađujem sve. Sve? Sve. Jel nema ko drugi ili... Pa nema. Nema. Koliko vas živi ovde u šatri? Četiri kuće. Četiri kuće? Četiri kuće sam. Pretpostavljam da ste vi najmlađi? Najmlađi. Drugo sve staraška domaćinstva. Dragiša ima 5 godina, voli da bude uz oca. Gledaš šta on radi i kako, pa se tako i on ponaša. Najmlađi muškarac u kući hoće malo da jaše konja i da sačeka sestre koje treba da stignu iz škole. Starije sestre kasne već 20 minuta. Ivan postaje nervozan. Ćemo da pozovemo da imamo stižu? Nema signal, da bi da zovem. A nema nikad signal? Ne. Nema, samo kad izađemo gore na vrdo, onda ima signal. A ovde kod kuće nema signal. Igre. Znači, čekamo. Čekamo. Opština iz budžeta izdvojila novac za prevoz. Ivana i Anđela taksijem idu u školu, naravno samo kad vreme dozvoli. Kako bilo u školu? Dobro. Kako je to? Dobro. Kako mi se? Dobro, dobro. Nešto kasnite, a? Ne. Ne? Ne. Onda samo učinite. Strogo na vreme stižemo. Jel' tako? Da, da. Kako ste se vi ovde organizovali? Pošto ovde putevi su takvi kakvi su, a vi ste ovde malte ne sami. Pa jesmo, tu smo ostali i moramo tu da živimo i dalje. Dvoje djece idu u školu? Dvoje idu u školu. Sin će na jesen u preškolsko. Milice godinu i po. Pa kako ste to organizovali? Sad smo videli taksi ih dovozi i odvozi, tako? Taksi. Do škole. Oni idu u Kuršumli u školu? Da, u Kuršumli. Iako vam je škola ovde jedna na 500 metara? Pa je. Bila? Bila, nekad. Nemate signal za telefon? Nema. Pa šta ima? Televizor. Televizor struje. I struje. Četvoro dece. Pokušavam da nađem pravo pitanje kako uspevate. Pa organizujem se ujutru, stanemo rano. Sredimo stoku, decu. Idemo dalje na posao. Vi verovatno oko sira i svega toga cela? Sir ujutru, posle šta ima. Stoka se čuva, ima svašta. Nema muško-ženskih poslova? Ne. To nije po delu. Evo, svi u kuću mora da rade. Svi. I mali i veliki. I mali i veliki. Deca su i pored svih obaveza odlično u školi. Treba im internet da bi mogli, kao i njihovi vršnjaci, normalno da uče i da rade zadatke. A roditelji da ne brinu ako deca kasne iz škole, već da mogu da ih pozovu na telefon. Evo prilike da se društveno odgovorni provajderi malo potrude i mnogo pomognu ovoj porodici. Ko vozi traktor, da, eto. A? Ajde. Ko vozi traktor i ko smije sam da jaše konje? Anđela. Jele? Ja. Ti? Da. Jel voliš to? Ne. Voli sam da jašem konja. Voliš da jaš konja? Da. A traktor? Ne. To ti kažu da radiš i... Da li se sećate poštara Filipa Filipovića? Mi smo obišli 4 sela i isto toliko porodice. A poštar Filip Filipović mora da obiđe 200 kuća kako bi podelio penzije, račune, pisma i što je još važnije, da svojim meštanima odnese hranu i lekove, da porazgovara sa svima kao što smo i mi sad. Ovde većina živi životom koji je po svemu sudeći bliži 19. veku, ali naravno nisu ih zaobišli ni ovi savremeni problemi iz 21. Zbog svega, Filip se ponekad sa razlogom pita da li im pomaže zato što je tu za njih i zato što oni delom i zbog njega ostaju u ovim brdima ili bi možda za sve bilo
bolje i lakše da su negde gde im Filip ne bi bio neophodan.